ovo je sada jedan projekat koji počinjemo, odnosno koji je u pripremi već u prethodnih mjeseci i po dva dana, gde ljudi koji vode fudbal na Kosovu i Metohiji zaista su se odlučili za jedan vrlo težak i naporan korak da pokrenu mlađe selekcije na svom regionu. S obzirom da mi smo ipak centar fudbalske Srbije, ova naša kuća fudbala, odlučili smo da kamp za dijasporu proširimo, da domaćini tog kampa budu naša deca sa Kosova i Metohije. Okupili smo ih ovde, ima ih oko 70 u pet generacija. Sa njima rade treneri i instruktori Fudbalskog saveza Srbije. Ja moram da kažem da ovo prvo okupljanje nije okupljanje dece sa Kosova i Metohije, nije selektirana su deca, nego smo gledali da se gospodin Uljarević, koji je organizator ove akcije, okupio decu iz svih krajeva Kosova i Metohije. Da svako dete ima tu privilegiju da u ovom prvom okupljaju vide gde rade najtalentovanija deca reprezentacije Srbije. Mislim da će vam neko dostaviti snimak posle jedne večere da vi čujete tu pesmu gde deca iz dijaspore, verujte mi, toliko vole Srbiju i ovaj grb. Da je ta pesma mene, jednostavno naježio sam se. Naježio sam se koliko to znači u smislu druženja, u smislu edukacije, u smislu socijalizacije, da se deca druže. Tako da, jednostavno, drago mi je što sam deo ovog projekta. Jer verujem da će to u nekom narednom periodu biti mnogo kvalitetnije na svakom nivou. Sada, kada bi mi imali vremena, s obzirom da sam 15 godina instruktor Fudbalskog saveza Srbije, da samo 5 minuta se saberem, toliko bi vam dece rekao od godišta 93 do sada 2007-2008, da je to neverovatno koliko tamo ima talenta. Međutim, u jednom momentu je to stalo, iz meni neznanih razloga. Evo ljudi koji su sada entuzijasti, krenuli su da prave temelj fudbala u tom regionu. A temelj su upravo, evo oni.